Tražim konkurente pucanate, nek tobož za otvaranje kutije. Moram li imat tvoje utopije, stvarno, zar mislili ste stvarno? Tu sam bio, tu sam navod, nećeš dati da ti uđe tu pod narav. Gledat ćeš letimično toga para, neke stvari da i ne skonta, ne moš stvarit. Proba da se pobiješ, provociraj pa da proradi na čošku. Nemojmo da se zaobilazimo, kad se sretnemo na skali silazimo. Zašto je para data, penjemo se, po čošku boravimo. Gledajte ga dok šta će ne vidimo, izvan kontrole da ispod mene nadođu. Kako da te spontano saniram, stvari na svoje dođu. Samo reci da se zajebim, budi to, neko vas da najebi. Od ljudi odvojena, blizak potencijalno, nije više ni tako poistovjetanje. Stopimo svugdje kad treba, pogodi kad mi trebaš. Iznad prosjeka narasti, šta sad, samo ti prividno slika cilja. Evo te nadamnom, to si htjela, htio čovjek sa dramom otrcanog djela. Jesu noge digla kad si zasjela projekt, visim u njemu, nemoj mi kompleksnu demu. Pustiš me u svemu, to ophođenje prema meni čemu? Otegnem rime glasom, u šta si to stasu? Zajeb me čeka, ne znam više šta gdje da štekam. Evo me pravog, mene intuiciji, izbjegavamo se, ne volimo, neutralan za tebe. Prvo gledam sebe, pa kako ću sjebat tebe. Samo se zajebaj, ovaj tekst ovakav iznad prosjeka sedeći. Pred dolazak dujera bolje daj, ne gledam da gledaš me, tako gledam nasiliš. Na tebe drugo, ne znam nego da navalim. Ko prvi tekst kad dokazivanje, dosta ovi doziranje. Dugo tu ne ostajem, najbolje što hoću da postaješ ist. Šta ću govore, jel dosta te moj tuđi bolji od tvog akcija dešavanja tog. Neko mi reče upotrebljava, ja uzuo dobar tog dešavanja. Uzuo ga radim, na njemu radim, na tome kroz šta ti prolaziš. Nemoj dugo da mi dolaziš.